I ćao ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecrafta proželjavanje na Sercraftu. I danas ćemo proželjavati sa mojim rođakom Nikolom Tešićem. I da, njemu ne radi mikrofon zato što je debilčina. Šalim se. Okej, i da, znači ja sam ovdje našao kao, da kažem, bazu. I to će nam biti to i prikupljat ćemo drva. Samo sekund, nešto namestim. Aha, sve još igrač. Ne bre. Aha, da i tako, dobro, znači ne treba. I krećemo. Okej. Izvinite što se ovo sad malo... nešto... Malo sam smanjio zvuk. Ova... da... To je moj drug, sam što nije tu. Šalim se, to je on, ali mu ne radi mikrofon. Čekaj, znači... tako, znači da skuplja drva. Fuck, lag. Čekaj, ipak ću paliti. Ne. Okej. Okej, znači imam 45. Čekaj. Kaže kao šta se zapela za mikrofon, nisu me ne skapira. Znači, dečko se gubi, šta se radi? Šalim se. Okej, znači šta ću... dobro, valjda će biti u sljedećoj epizodi... jebote, lag. Valjda će u sljedećoj epizodi da popravi. Ako ne, mrš napoljem, ti jasno, šalim se, ne. Ako hoćete, znači, kad skupim para za faction, mogu vas dodam. I, kako se zove, možete igrati samo to. Jebem ti mat. Puče. Ma deši. Aha. Krave. Šta je krave? Joj. A ovdje se sad pao. Nikola, upomoć. Poprskat ću te špricom. Hvala Bogu je. Ne bak. Pardon. Ne mogu. Ugleda. Dobro. I jednostavno znači klip ne znam kako se trati, vidjet ću. I dođi. Ok, ja sam Decaps, samo što mi ne radi skin, ne pojma zašto. Mada je malo i glupo to što se ne čuje mikrofon. Mislim, ne može da se čuje prosto. Ali dobro, u sljedećoj epizodi će biti istina, puka mi se fail. Nije.
że... O,